Mogu li ja Milu nešto da dam jedan savjet? Ne, brate. Samo da mu rečem kako će... Jer ima ima dosta... on i savjetnika, mene čudi i baš o savjetnika što ga ništa ne savjeti. Evo ja ću mu reći to što, zašto savjetnik prima pare. I sad ću da mu rečem, gospodine Đukanoviću, mi se znamo ovako, eto, Milo, neću da zva Milo na radio jer nije pristojno. Viđu ovako, mnogi su ti neprijatelji, znači rade protiv tebe politički i, znam. I ima svakakvih stvari, znam. I da ti vide leđa i tako. Znam to. Slušaj me sad kako ćeš ostati na vlast još 100 godina. Reći, brat. E, slušaj, znači ovo ti je najvažnija stvar koju treba da zapamtiš, da zapišeš. Mogu da te poljubim? Ne, nego zapiši aha, poruku, kao da ćeš poruku da kucaš u tori mobilni, jer nemaš tu hemiju. Pa ću odbiti kao da ne šaljem sa svim. Ne, nego stavi, sačuvaj u nacrte. Evo opet ovo. Opet ovo ide zvonju. Ovo ti je na tu muziku pripojena neka žena, sigurno. Ajde, pričaj. Znači ovako, kako ostati, stavi naslov, kako ostati na vlast? Kako ostati na vlast? Ali veliko počinje rečenica. Kako ostati zarez na vlast? Na vlast. Znači kako ostati zarez na vlast? Znak pitanja. Znači kako ostati zarez na znak pitanja vlast velikim slovom. A možeš u Zagradu pitaj Amfilohu. U sredi, u Zagradu pitaj Amfilohu. Ali ne da ga pitaš, crtica. Ne da pitaš, nego kao to je floskula. Ne, kao, ne pitati, nego floskula. Floskula. Znači, najpametniji ti je ovako. Da krene Crna Gora, slušaš me sad. Slušaš, da. Mogu li ja da, znaš kako, mogu li ja da uključim ovo snimanje, da se ajde, ne maltretiram kojom stranom. Ajde, ajde, ako ćeš, ajde, slušaš doma, ajde, pa slušaš doma, doma pa, bi ja pre, pa bi ja to prenio na papir. Ajde, ajde. Ajde, da upari. Ajde, si upari. Čekaj, jesam, evo, samo se kuću. Pa možeš izbrisati onda. Znaš što bi moga? Da mi snimiš video. Da pokazujem gdje ćeš video, snimim kako pita. Ajde, snimi me video. Ajde, ti snimi video. Čekaj, života ti samo da nam mjesti telefon. A imaš i taj klip tu na telefon? Kako ću ga imati, kako nisam snimio još. Ne misli, nego imaš ono klip više. A, klip ima, da, naravno. A. E, čekaj, samo sekund. Pritisneš to crveni krug. Pritisneš crveni krug. U HD rezoluciji stražan telefon ima. Crveni, pritisno crveni krug. Čekaj, nisam. A ne, to je slikavanje. Da prebači na sve. Ajde. Ajde, brzaj malo. Evo, jebe, čekaj, nemoj izbrisati, ćeš obavim telefon. Evo. Obamin telefon. Obamin telefon. Eto, piše Obama tu. Ajde. I slika njegova. Viđu ovako, ovo ti je savjet, znači kako ostati na vlasti. Ne znam, sad mi je neprijatno kad me snimaš. Možeš ugasiti to, pa... Nemoj mene snimat, čast. Ja Boga, neću. Nismo nikad snimali emisiju, sad ću da snimim i čekaj dođe. Hoćeš ja da pričam. No, ono zrače kako se snimam. Hoćeš ja da ti kažem kako da ostane na vlasti. Ne, samo da mu rečem ja, pa ćeš onda ti. Milo, slušaj. Čekaj da snimim samo ga sebe, čekaj. Slušaj, vrate, slušaj. Kroz mikrofon, čekaj. Ovo je važna stvar. Ovo je režijski, strašan moment. Ovo je važna stvar. Opa, pa, idemo far. Pa, ajde, napravi far, ajde. Ajde, napravi far. Sa sebe da me snimim. Pa, švenk. Op. E, slušaj. Ovo što ti je najvažnije, da sad probaš, da upreš ti vlada, da Crna Gora dobije bruto proizvod stravičan i da ljudi počnu da žive dobro, da ima 5-6.000 eura, čistačica platu, sude ustavnog. E, dobra ideja. E, onda te niko neće dirati. Ako bi to uspio, da održiš kap telohranitelj elektroprivrede. I termoelektranu. I termoelektranu. Znači, da bude dobar život, baš da se razbija, ono, e, onda bi možda... Onda bi te napadali što sad imaju 5-6.000. Pomoga mi Sveti Njegoš. A evo ću zapamtio ovo. Evo sad, evo. Znači stop. To, raditi, si zapamtio, evo, raditi na tome da se dobro živi baš. I da ljudi su puni para. I hoćemo, tamo ćemo tako i napraviti. Aj probaj, znači u ovoj naredni... Naredni dvije godine. Nazovi vladu, na ti tu Ujica Lazovića. Nazovi vladu bajku. Imaš broj Ujice Lazovića tu? Nemam Ujicin broj. Jedino njega... Si ga izbrisa slučaj? A nije, nego nikad nisam ne volio da pričam s tim. A što vam pljuje kad priča? A pljuje kad priča, treba mi kiša da vam kad pričam s tim. A ne to, brate, nego preko telefona. A, to, da ga ja pljuje... A ti ga zoveš kad ste zajedno, Pa ja ga zovem... On pljuje svoj telefon i onda ga mora baći posle dva dana. A zbog njega da ne pljuje tu uzor? A pađi, zajma se od njega telefon, no, rekao da nemaš, zaboravio sam telefon u autu, da nemaš ulica, da mi daš telefon, minut da obrnem, ja prvo mi da telefon, svi pljuva, znači taj mokar. A ja ga nosi. Zvolite se ovo telefon ili će ga ispljuva, ono, kao šala, ili? A on ga nosi ko zubara, kamena za mu skida s telefona, svako malo. Sigurno. Bez karije. Ja sam vidio bilo ga ima dosta po zubara, da može biti od pljuvačke, ne od zuba.
Eto, vidiš kako ste to dobro izveo. Ajde ti mu sad daj sad kako ostane na vlast. Kako ostati na vlast? Piši. Milo Đukanović, to piši. Kako ostati na vlast, a nemati problema. A nemati ajde. Para. Ajde, piši. Mada je ovaj moj savjet bolji, ja mislim. Pa nije tvoj loš savjet. Dobro, ako budeš tražio drugi savjet, onda ću ti ja. Evo da piše. Ali ako ne tražiš, onda neću stvarno ja nikome pomagat. Nemam razloga da pomažem. Hoćeš audio, video ili poruču? Kako je tebe, ne, poručnik. Pisat ću poruku. Poslaću mi poruku. Poslaću ti jako. I pročitaj to na sjednicu vlade. Hoću, to sigurno nema tu. Što sam htio još da ti rečem? Nego, zaboravih, nešto isto oko vlasti. A si vjerojatno istina. Oko vlasti sam isto nešto htio. Kako, najkraće na vlast. Hoćeš to da zapišeš? Kako bi pao s vlasti? Kako bi pao s vlasti. Hoćeš to da zapišeš? Nemoj to od opoziciji. Oni će slušati to i onda ćemo da zajebamo mi. Onda će da ih kopiraju.